Смех терапия. Хумористически шоу Бориса Пизетича. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni i nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Vojko! Vojko, ispaš na radnom mjestu! A? A, šefe, ne spavam ja, nego sam samo malo duže trepno. Pa smiri se, tico! Smiri se, kako da nacrta krila? Slavojka, što gradiš ptice? Kako da ne gradim pticu? Ode na slikam anđela, pa mi treba neki da pozira za krila. Tica neće da se umiri. Pa zašto baš anđele? Pa ti ne znaš. Ne znam. Anđeli su u trendu sad da se sliku. Pa mora zaradim ja neku kintu. Ali gde si ti vidjel anđela sa 6 prstiju? A gde si ti vidio anđela sa 5 prstiju? A vidi kolena, vidi kako se mu lijepa kolena. Dobar dan, Slavojka. Dobar dan. Slavojka, ja sam očarana ovim vašim novim patikama. Imaju još jezičke što su isplazile. Ti ste očarana? Očarana. Pa to je najposljednji hit, patike sa rol kragnu. Famozne su, vidi se, ajde. Pa za lepotice. Jablane, požurite. Pa ne mogu, Petkana, se radivim ovoj lepoti. Lepi džonovi, lepe rupe, lepe pertle, lepo sve. Dobro što se otišli, Slavojka. Baš sam teo jedno intimno pitanje ovako da ti postavim. E, može da čuvam. Da li se sećaš kad si ti bila prvi put krivično privođena? Vidiš, Đole, to je bilo kad sam svršila s gimnaziju. Ti si završila gimnaziju? Ne, nego sam preko studentsku zadrugu prala prozori u trgovačku školu, u ekonomsku i u gimnaziju. I baš je tog dana kad sam svršila s gimnaziju, mislim, to pranje, vidim ja mene u prozoru, neko čistki ogledala. I zapanjim se, prenerazim se, grdam kad sam videla moju ovu baburu. Šta si videla? Nos mi je kipa prika punjena sa sirem. I tu ti ja odlučim čvrsto da idem da to aperišem malo, da plastificiram nos, da malo izmenim ličan opis. I otidem kod doktora za plastifikaciju, rekao, doktore, dobar dan, ja bi da, ako ikako možemo, da izvršimo neku plastifikaciju. Kaže, kako to mislite, mladiću? Rekao, pa nisam ja mladić. Ja sam lepotica. A, kaže, niste mladić? E, onda ćemo morati mnogo da poradimo na vama, ako niste mladić, da vi kažem, ja tu njega uzem za tegra. Maki! Ečko, ajde da poslušaš malo tog čiča. Šeba. Vidi, malo pre mi postao dono penziju, a nisam ponao naočare za bližu, pa prebroj da mi nije zapalio. Treba je bude 1100 dinara. Ajde, prebroj. Nema problema. Ajde. 100, 200, 300, 400, 500, 600, eto. Pa kako bre, eto 600, treba 1100 da bude. Nisi prebrojao. Sine, ako je do 600 u redu, onda i dalje 100% u redu. Mrzim je prebrojen. Koliko se ja sjećam, danas bi trebao da je Miki rođen. Miki, da? Pa ja nemam pojma koji je danas datu. Baki, koji je danas datu? Nemam pojma. Kako bre, nemaš pojma, čitaš tu novine, pogledaj malo, misli, kaži nam koji je datu. Ovo ne važi, sine, ovo su novine od juče. Komšija Raćo, jel ti voliš da izlaziš s devojkama? Da izlazim s devojkama? S devojkama. To je moja životna obsesija da izlazim s devojkama. To je moj stalni san. Pa ja najviše obožavam da izlazim s devojkama. Jel? Nema ništa lepše od toga nego biti sa zgodnim mladim ribama. Kako je to pitanje? Ja pa da li volim da izlazim s devojkama? Pa li izlaziš? Jok bre. Što? Ne da mi žena. Ne da ti žena. Ajde, najka, daj vajtare! Ljubo će neko pobrinu!
hladovo na centaralu, voleo sam vlajnu malu, ljubi smo se do ukasno, dok vodostaj nije splasno, ohoj. Hajde, majka, daj majtani, ajde kuminja kumam, hajde ja kumam, majka. Prljav Dunav turbine pokreće, moj Milenko sve cijeći od sreće. Kako ljubi pamet mi pomera, ih Milenko i ti ga pretera. Kad je čujem mucam, kad je vidim i štucam, ženi čuje da je stalno ljubim. Kad je čujem mucam, kad je vidim i štucam, ženi čuje da je stalno ljubim. Ajde, marš odavde, numor bi apsolutno bez veze, mr. Majstori što prave struju, svi joj redom dobacuju, uhum. Na voltažu im utiče, kad prošeta u sukenjiče, ehej. Ma najka tu je šmut bez obraza, za numaj vrbešaša, a ja uzetu kanca spod. Prljav Dunav turbine pokereće, moj Milenko sve cijeći od sreće. Kako ljubi pamet mi pomera, ih Milenko i ti ga pretera. Kad je čuje mucam, kad je vidim ih štucam, ženi čuje da je stalno ljubim. Kad je čuje mucam, kad je vidim ih štucam, ženi čuje da je stalno ljubim. Čuo sam da me vara, s nekoga iz Temiševara, ahaj. Zar ti ja na tako ličim, nemo da te sad opičim. A usto makam za spun, ajde marš kad ti lepo kažem. Prljav Dunave turbine pokeriće, moj Milenko sve cvjeći od sreće. Kako ljubi pamet mi pomera, ih Milenko i ti ga pretera. Kad je čujem mucam, kad je vidim ih štucam, ženi čuje da je stalno ljubim. Kad je čujem mucam, kad je vidim ih štucam, ženi čuje da je stalno ljubim. I da paziš, Roki, kad ćeš da se ženiš, s kim ćeš da se ženiš i koliko puta? Zašto, zbog čega? Pa zato da se ne bi proveo kao ja. Što kao vi? Šta je bilo? Šta je bilo? Najverovatnije ću da se razvedem. Vi da se razvedete? Da. Od vaše supruge vide? Od vide. Pa kako to, kad je vaš brak bio jedan od najuzornijih brakova, mislim, sve je svetalo. Bio je od najuzornijih, to sam ja mislio, ali imam novu činjenicu zvanu podatak. Bio sam pre dva dana do Mađarske da nabavim neku robu i avionom. Do Budimpešte, jel onako ste sad? Nije, nisam imao toliko love, nego sam išao avionom, tu ima ispred se Segedina, jedan poljoprivredni aerodrom, tu sam, jeste. I pri povratku, uveče, uvatila me neka neizdržljiva erupcija emocija u odnosu na moju ženu Vidu i zamolim onog tipa u kućici na tom poljoprivrednom aerodromu da mi da da se javim kući. I zovem, javlja se ženski glas, to je ova Savka, naša kućna pomoćnica.
I bila neki šumovi, onako, ona kao, ne čuje, kaže, izvolite, rekao, halo, je li to stan? Stan, kaže, jeste stan gospodina Gojka i gospodje Vide. Rekao, daj mi vidu, da ovo me ne trošim impulse, žurim. Kaže, ne može, gospodja se tušira. Rekao, slušaj, kaže joj da se lepo plakne, da pripremi piće, da prigušana muzika bude u ćošku, zapali malo sve sveće, da bude u nekoj providnoj spavačici, možda me sačeka u spavajućoj sobi, dolazim za 3 sata i probudit ću je poljupcem. I šta ona kaže na to? Ona kaže, nema problema, gospodine, a šta da prenesem, vidi ko je to poručuje sve. To mi je. Teta Petkana, ja se nadam da ste do sad ukapirali da je moja ponuda u odnosu na ove vikendice i placeve ova velika i ovako impozantna, ali ja mislim da je najbolja ovako slavojačka ova vikendica na vodi. Teta Slavojka... Slavojka? Teta Slavojka će to sam da potvrdi. Dobar dan, pa šta radite? Malo trbušnjaci s klekivi. Lepo da kreiras. Teta Petkanu, teta Slavojka, pa da potvrdite da je vaša vikendica na vodi prava prilika za nju, znate. A moja je najbolja, na vodu je tu. Vidite, Slavojka, ja sam stvarno vrlo zainteresovana za tu vikendicu, ali ipak biste vi morali malo neke podrobnije podatke da mi date. Pa najprvo, taj dodatak je da mi je vikendica na vodu. Na vodi, ješte to je. Ima pogled, teta Petkana. Ima pogled na vodu. Slušajte, ovaj miris, morski miris na reci, to me ubija, oduševljena sam. Ne pitajte. Nego samo... Juh, od sam nažuljila, malić. Možete još nešto da mi kažete, ipak? Pa šta vi interesuje? Pa, na primjer, struje. Struju nemamo, ne držimo struje zbog romantiku, sve na sveće. Sve na sveće. To vam odgovara. Kako da? Da vi jablan vaš uživljete. No ne, jablan, nikako jablan. On ne sme za ovo ni da zna, Slavojka. To je mimo njega. To je za moje časove relaksacije i odmora. Zaslužila ste, pa nego šta, ja sam vredno radila zbog... Slušajte, ta struja sada nije bitna što se tiče sveća, mrak mi apsolutno odgovara. To je najbolje. Ali za kuvanje malo. Za kuvanje nezgodno, pa naravno. Kako? Kad doće da kuvate, ali pošto vi ovo neće da kuvate. Ja. Onaj kiosk je za doručkivanje, onaj tavo je za ručak, a onaj što ima baštu, tu će da večeravate. To je sve sređeno. I onda se prošetate do moju, to jest vašu buduću vikendicu. Na vodi. Divno. Samo da vam kažem nešto, dobro, ovo je sve u redu, blizu je do duše, okej, odgovara. Imaš jedna stvar, kupatilo. Kupatilo? Jel imate kupatilo? Ne bismo imali. Nemate kupatilo? Nemamo kupatilo, pa tu se bućete pošto je to na vodu, odmah tu malo. Znam, Slavojka, ali ipak za klozet, kako ćemo, nezgodno je. Čekajte. Kuj nije? Pa nisam ručnu povukla, je bilo mi volio mani, ključno mi sam povukla. Polako, samo smiri. Kupatilo nemamo. Pa znam, ali za klozet? E, za klozet nema problema. Tu su muški i ženski klozete, no poljski. Poljski. E, on levi je muški, ovaj drugi je ženski. Ja, ima sve. Slušajte, pa meni do duše sve i odgovara, samo... Ipak priznaćete, malo je daleko taj WC, hoću da kažem klozet od vikendice. Klozet je daleko? Pa kako će? Petkana, klozet nikad nije daleko ako na vrijeme krenete. Ne možete se usrediti nikad. Pa dobro, Baki, što me zeznu ti u subotu? Ne dođe da mi promijeniš one devize, brate. Sićo, stvarno se izvinjam, ali sam smeo sumo da sam morao da idem na svadbu u subotu. Koju svadbu? Pa Mića se ženio. Koji Mića? Pa bre, moj brat od Slice, bre, Mića se ženio. A, burazer. Pa da. Pa jebote, kako je bilo? Pa bilo je, mislim, na samoj svadbi bilo kratko, jer sam odmah zbrisao. Što si zbrisao? Zato što je bio prvo šou dok nismo pošli na svadbu. Moja keva da frizerki ruži ne tutne lovu, mislim da se ne ispruži kao neće u frizera i sama će srediti frizuru. Sama? Sama, ono, frizura, ovako kad se sredila, na sve strane, žik, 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 svuda. Boj Boža se upiša kad je vidio, kaže, pa ženo, jebote, izgledaš kada ti puko fen u ruci, šta si tu radila? Kaže, Božo, nemoj da kenjaš, jebote, nego donesi mi, kaže, šećera, vode i jedno malo pivo, pa kaže da to malo sljuštim to, da sredim to. I donese, on joj stvarno stavi šećer u kosu, vodu, ovo ono, pivo, ugladila se. E, pljunuta ja, keva ista ja, ovakad, zalizan. Kaže, sad možemo, odo mi tamo. Ja samo što sam popio prvo piće, malo izljubim se s mojim burazinom, mi ćemo ovo ono, znaš. Kad u ćošku vidim scenu, jebote. Vidim scenu od koje mi se ovako, mislim, prevrnuo sve. Moja keva, jebote, zalizana, onako sva ušećerena, upivljena, sedi u ćošku, gleda u prazno, gleda u pracu neke torte, a oko njene glave se skupile pčele, muve, zunzare, ose, zolje, slepi mišljeni, čaplje, mislim, sve leti i ja zbrišam od sramote, jebote, neću budem tu. To je haos. Ja, živo. Ćao.
E, Baki, da mi pozajmiš jedno 100 marke. Da ti pozajmim 100 marona? Jes. Teško. Mislim, ne bi mogo, sine, stvarno se izvinjam. A što? Moju kevu, takav išijas stego, da ne mogu da ti upišu što. Ej, bre, Baki, pa kak je veze ima išijas sa 100 marke? Pa, sine, nema veze, ali kad neko, nekom ne želi da pozajmi lovu, svaki izgovor je dobar. Da li si ikada razmišljao koji je tvoj najverniji prijatelj? Najverniji prijatelj? Jeste. Pa bez dvoumljenja, lift. Što baš lift? Pa uvek dođe kad ga pozovem. Račo, pravim neku anketu. Jel zvekećeš nešto sa strane? Kako sa strane? Mislim nešto tuđe. A ne, pa... Raskinuo sam s ovom... Mojom ribom, ovom lepoticom. Sa Brankicom? S Brankicom. Šta ostavila te? Nije me ostavila, brale, nego kad sam ja čuo da je ona zaljubljena u Baha, da ne možda živi bez Mozarta, te da izjavljuje kako je potpuno izluđena zbog Šekspira, kako je njen idol Bajaga, shvatio sam da je ona neka infomanka i uzem i oteram je. Gde ke najdeš ovakoga momka? Stoj na mome ubavo, tri godini stana, tako solzi romim, žive amboka pano. Momka, poj malo mome, lele zlatna dušo, zašto mori ne dovadjaš dušo? Si sićo? O, zdravo, Gojko. Ti se stalno muvaš po knjige, knjižarama i bibliotekama. Molim te, daj mi savjet. Hteo bih da kupim neku poučnu, praktičnu knjigu jednom mladom bračnom pa. Na poklon. Na poklon. Pa evo ovaj sad svetski hit. Seksualni život u prirodi. Mislim da je to izvanredna knjiga za njih. Seksualni život u prirodi. Jesu. Ne odgovara. Zašto? Baš su pre neki dan dobili stan. Jao, sićo, mili, kako se ja uvek napalim kad smo u mraku. Čekajte, gospođo Petkana. Pa ja nisam sića, ja sam Roki, bre. Jao, tako mi je neprijatno, Roki.
Iako bi mogao da me izvineš. Ali ja sam mislila da je danas četvrtak. I šta kažeš ti, Jelenko? Kažem, Jelenko, pa li moraš baš svako večer da otideš u kafanu? Pa li moraš da me ostavljaš samu, da ja sedim ucmiljena pored televizor tamo? Šta on, meni? Kaže, Slavujka, pa li ti shvataš da ja kad idem u kafanu, mene tamo ugazaju svi kelnerice u mini suknju, samo me poslužuje, pa mi donosi, pa... Pa divno, divota jedna. Pa rekao, Jelenko, jebim li ti lebarnik? Pa ja ću za našu sreću da učinim što... Evo, što to ne napravimo o vodu u našem stanu, u našu kuću? I? Pa šta i? Prostrem sto. Puštim tihu muziku iz čaška. Baš Kemiš svirao neko njegovo razuzdanom kola. Pa onda svijeći, pa predjelo, pa jelo, pa čorba, pa posle čorbu, pa sve što priliči. Pa ja obukla moj minića. Ti znaš, siću, neko ja lijepe noge imam kad sam u minić. Boga mi je. Boga poslužujem, pa ga tetošim, pa... A sam pala s nogu, te prinesite, odnesite, prinesite. Ja sama, negde oko ponoći, rekao, Jelenko, da izvinete, fajruant. A on, jebim njim ulebarnik, usta da otvori vrata, krete u dvorište i kaže, Slavujka, ako je u ovu kafanu fajruant, ja moram da ti idem na drugo mesto gdje rade duže. I ode! Neki čovjek kad se ženio, da? On je uzo za ženu snaju svog ujaka iz prvog vraka po ženi. Šta mu ona dođe? Dođe mu supruga. I ručak svaki dan. Dobro, Baki, šta je sa ovim Robertom, ovim Italijanom, tvojim ortakom? Ovaj farmaceutski kraj sa Sardinije. Da, evo, sneg je već počeo da pada, on mi još nije isporučio zimske tampone. Zimske tampone? To su da. Neki vuneni? Ne, sa sankama. A sa sankama? Pa, teško ćeš ti dobiti to. Zašto? Šta si još naručio? Pa, naručio sam još i vatu neku, pa flastere za ovo. Ma jok, ništa, piši to, injekcije. Propalo. Ma jok, otvore. Kako propalo? Pa, ti ne znaš da je Roberto vrisno. Kako vrisno, bogat? Pa, cikno je, cikno čovjek. Moj biznis propade. Kako cikno? O, tako si dao lovu, gotovo. Pa, čovjek, bre, sahrana mu bila prošle nedelje. Nemoj da pričam. Majke, potišu ga do ortaka, jednog malo uzo 10 dana slobodno, malo dao duška sebi i jebi ga ortak gajo konje, znaš. I sad Roberto, koji nikad nije jahao, malo se želo da se popre, malo onda jaše, malo da mu gada po jahanju. Jebo te, ne pitaj. Popeo se onako odmah, očeviče, andjamo, ajde, raga, tamo, šibaj, džiha, džiha, ovaj, gledaj ga ortak. Kaže, šta ti je Roberto? Pa to ima svoja pravila, svaki konj ima svoje znake, signale, von. Zajašao neku bedeviju. Zajašao nego šta? Pa kaže, kako da ga pokrene? Kaže, kad budeš teo, sine, da i konj krene u kas, samo kaže, mamma mia. Ako hoćeš da ga zaustaviš, povuci, kaže, uzde i konj će stane u mesto. I? I Roberto kaže, mamma mia, i konj, zaždi, tak dam, tak dam. Jebote, prošao je kroz selo, sišao s farme, prošao kroz šumu, preko dve njive, preko neke livade. Sićo, visoravan, a na kraju visoravni ponor bio. To sam gledao na satelitu, bre, na Rajdue. Provalija. Provalija. I tamam pred samu provali on kaže, povuče ono, ovako razvuko konju usta. Kuku, lele. Konj zakoči, ovako zakoči. I kad jebote Roberto vidio da je to, jebote tu bilo pred gotovo, obriše znoj sa čela, shvati kako je provali i kad je vidio da je mogo da vriste čoveče zauvek, kaže, mamma mia. I konj krene i to je to. Pa Prckoviću, pa onaj vaš rođak, onaj gajo, ne dođe. On je obećao da će da me podučava one logaritamske tablice i sve to, mislim, iz geometrije. Lavšo, ja sam ga sprečio da dođe. Moj sestrić ti je gluper da teška. Ništa on tebe ne bi naučio. Pa Prckoviću, vi rekao ste da je on vama bratanac. Pa jeste, ali mi je reč bratanac za jedno slovo duže od ovog sestrić, pa ga zovem sestrić. Pa slično, slično. To je glupson nad glupsonima. Eto, tu me nedavno izblamirao. Kako, zašto? Bila je neka košarkaška utakmica u okviru međunarodnog turnira. I ja ga malo provo ima neko poznanstvo dole po stacionicama. I ja ga tamo malo vodo i on sve jednog međunarodnog poznatog košarkaša. Prilazim on i 5-6 kaže, dobar dan, jesi ti crnac? Ovaj kaže, jesam. Kako znaš? A on kaže, pa odmah sam te poznao po govoru. Glup. Alo, je li to savjetovalište za potencijalne samoubice? Slušaj, prijatelju, hoću da te obavestim da sam svakako odlučio da se ubijem. Ima da se ubijem. Izgubio sam sve. Ženu, ljubavnicu,
Ukrali su mi džip. Izgubio sam kišobran u trolejbusu, izgubio sam na tomboli, lovu, burazeru. Sve sam izgubio. I sad ću lepo da uzmem i da se ubijam, jel znaš? Slušajte vi tamo. Izgleda da ste izgubili i telefonski imenik. Ovo je gradski vodomod, čoveče. Našega Rajka, noge kivrljike, a oči mu kao punjene paprike. U našega Rajka klempave su uši, redovno i mrda kad cigaru puši. U našega Rajka golema si Rajka, u našega Rajka golema si Rajka. Cura dirka da joj malo svirka, pa ga svaka cura dirka da joj malo svirka. U našega Rajka kana razdelja kosa, da ljubi devojke ne može od nosa. Našega Rajka zubi hitarabe, i zbog toga čačku seoske barabe. U našega Rajka golema si Rajka, u našega Rajka golema si Rajka. Pa ga svaka cura dirka da joj malo svirka, pa ga svaka cura dirka da joj malo svirka. Svirka. Vas tražim, pomagajte. Imate li nešto efikasno protiv štucanja? Protiv štucanja? Da. Imam. Čoveče, bre, što me zaslijepio ovako? Pa. Ste vi normalni, doktor? Ola, to je moja isprobana metoda, dokazana više puta. To, o! Jeste. Pa jel štucate sad više? Šta? Jel štucate? Pa ja uopšte nisam ni štucao. Ja sam došao da tražim lek protiv štucanja za moju ženu koja štuca i čeka me u kolima dole u autobilu. Jel te, Gojko? Pa da mi kažete, stvarno, onako otvoreno, ja vas gledam i non stop radite, čoveče, ja ne znam kada odmorite uopšte. Baš me zanima koliko ste vi zaradili prošle godine. Koliko sam zaradio prošle godine? Da, sve skupo. Pa vidite, Petkana, nema razloga da prema vama ne budem iskren. Ne želim da vam kažem uopšte to. Jeli, Prckoviću? Ne. Jesam ja tebe sredio preko veze da dobijem žiro račun? Jeste, hvala ti puno, još i dared. A jesi ti pri tom obećao da će da me vodiš negde na ručku? Kako da ne? Ha, ne zaboravljam ja to. Pa kada će to da bide, bre? Sad odmah hoćeš. Oma! Odmah idemo kod Čupavog pevca. To ti je elitni restoran sa 4 zvezdice. I tamo ćemo da zbrčkamo dinstane puževe, žablje batake u sosu, mrave na kineski i senegalske skakavce u pacu. Prckoviću, bre, pa ti mene treba da vodiš na ručak, a ne da tamanimo gamad. Komšeraćo, kažeš te Dragička. Dragička, Roki. Zaposlio sam se u osiguravajućem zavodu. Radim osiguranja. Bravo, momče. Pravi izbor. Pravi izbor. Tamo je velika lova. Mora da se trudi, ali... Pa si već imao... Pa nisam, zato sam i došao kod vas. Zato što ste vi talični, pa rekao kad ako se osigurate da mi budete prvi, posao će da me krene. Da potpišem ugovor, kada ćeš ti tamo da mašeš. Pa da. Pa lepo. Jer kad vi potpišete ugovor kod mene, meni će posao da krene... A vi ćete jedva čekati da vam se dogodi neka nesreća. Jel? Da, pa to je fantastično povoljno. Dobro. Kakva je ponuda, mislim?
Pa imamo razne ponude. Da. Rećemo da vas osiguramo protiv grada. Pa što mi ne treba, ja nisam sa sela. A, znači protiv sela verovatno ne dolazi ni obzir, jel? Recimo zemljotres. Zemljotres. Kakav zemljotres uopšte ne događa kod nas. A, pa recimo poplava. Poplava. E, poplava ne dolazi ni to u obzir. Ne dolazi. Pa ne, ja sam začepio sve slavine po stanu. Nema ko da popravi, pa idemo kod komšije, točimo u bokal vodu. Da, da, da. Pa recimo protiv pljačke. Protiv pljačke? Da. Slušaj, Rogi. Kad se izmigoljiš iz stana, sve go lopov do lopova. U razeru ovo se ne zna, ali... Pa deće bre na mene. Pa da, vi ste doajen srpskog, mislim, lopovluk. Ja doajen. Pa dobro, hajde ako ti tako kažeš, nego možda... Pa recimo, evo da vam kažem, ovo je sad dosta atraktivno, dosta se traži, recimo, protiv požara. Požar? Da. Pa da vidiš, to bi možda i mogla. Da, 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 protiv požara. A koliko treba da plaća mesečne rate? Pa, koliko ima kvadrata vaš stan? 100 kvadrata. 100 kvadrata, jel? Znači, to bi vas izašlo nekih 20 dinara mesečno. 20 dinara mesečno? Jesno. Hajde, to prihvatam, to nije ništa. Pa povoljno je, da. Odlično. Da. A ukoliko se dođe do požara, vi dobijate nadoknadu u visini od 8.000 dinara po kvadratu. 8 puta se ulazi. 800.000 dinara dobijam ukoliko moj stan izgori. Jeste, pa onako samo ostanu greda, onako puši se sve, ugarci, samo ostane mi ceo daljinac za televizor. Jeste, jeste. Gde da potpišem? Evo tu dole. Ali da vas upozorim, komšije Raćo. Da. Ako vi sami, mislim, krenete da... Šta? Palite, zapalite stan, onda ne možete da dobijete tu nadoknadu. Čak mogu i krivično da vas gone. Ja? Pa da. Znaš šta, momče? Ne važi ovaj moj potpis. Neću da se osiguram. Ma, znam sam ja od početka da je u pitanju neka prevara. Što si me prebila, srećna ne bila. Ko će da sveti, što me umlati? Što si me prebila, srećna ne bila. Ko će da sveti, što me umlati? Hasan, Hasan, Ofra Hazal, Hasan, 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 Hasan. Bili smo u braku tačno 24 sati, Hasan. Kad mi sveknu šljagu i sube rasklati, Hasan. Bili smo u braku tačno 24 sati, Hasan. Kad mi sveknu šljagu i zube rasklati. Što si me prebila, srećna ne bila, kuće da sveti, što me umlati. Što si me prebila, srećna ne bila, kuće da sveti, što me umlati. Ja sa tebe nisam bio grub, da Bog da ti ispo zlatan zub. Ja sa tebe nisam bio grub, da Bog da ti ispo zlatan zub. Hasan, Hasan. الله صاحب التفاح بجمعها الله حسن الله حسن الله حسن اشرب الله الله حسن Pobego pod kauč, da spavam u tami, a kad zora svanu, ja oti do mami. Pobego pod kauč, da spavam u tami, a kad zora svanu, ja oti do mami. Što si me prebila, srećna ne bila, kuće da sveti, što me umlati. Što si me prebila, srećna ne bila, kuće da sveti, što me umlati. Ja sa tebe nisam bio grub, da Bog da ti ispo zlatan zub. Ja sa tebe nisam bio grub, da Bog da ti ispo zlatan zub. Hasan, Hasan, شر لحل كبد حرلا حسن عند شر لحل مسا حسن شرب حسن
Hasan. Sad ću moju ljubav od mene se ranim. Fizički se biješ, ja ne znam da se branim. Sad ću moju ljubav od mene se ranim. Fizički se biješ, ja ne znam da se branim. Što si me predila, srećna ne bila, ko će te svati, što me umlati? Što si me predila, srećna ne bila, ko će te svati, što me umlati? Ja sa tebe nisam bio grub, da Bog da ti ispo zlatan zub. Ja sa tebe nisam bio grub, da Bog da ti ispu zlatan zub. Što si mi prebila? Posetite ovaj sajt. Posetite ovaj sajt. Posetite ovaj sajt. Prckoviću. Da. Mali test inteligencije za vas. Dobro, u redu je. Koliko milion ima nula? Milion bi imao 6 nula. Dobro. Odlično. Da. Koliko pola miliona ima nula? A pola miliona bi, ajde ne budavi zole, pa to jasno ima 3 nule. Pola miliona, to je pola 600, bi bilo 3 nule. Prckoviću, daj mi ruku. Što bi ti dao? Da ti opipam puls. A pipaj ga ti, tebi imaš ti tvoj. Ti znaš onu ribu, Caki? Caki? Ono moja komšinica, 4. sprata? Da. On šuga, da, ispod plavog mosta, malo dežurstva i to. Da, da. Da, kako ne bi znao. Opasan dropos, da ti kažem. Je. Na daleko čuvena je. A, zgodna riba. A? Pa dobro, nije loš. Nije loš. Priredila mi sinoć baš mali skandal. Vama, komši rađe? Pa kakve vi veze imate s njom, izvim? Pa što ti, nije ti nikad rekla? Mm. Pa mi već 2-3 mjeseca imamo takozvane parcijalne odnose tu i tamo na ponedelju dana. Pa, Zorka, ti znaš da ja sa mojom ženom apsolutno ništa nemam, viš? Da, malo ste se. Da, mi imam sam samo zajedničke račune za vodu, kiriju i to, inače, ovo je ok, nima kakvi. Moram da se malo i ja razonodim. I tako dođem ja da se malo izrazonodim s njom. Ona onako, mislim, ja... Negližirana. Ja na vatraljem pripravan na svaku novu situaciju. Rekao, koliko beše, Cakiše, tako je tebe kao. Cakiše, koliko beše, ono, ja treba da uđem za kresivo. A kaže, komšija Raćo, 103 marona. Opa, dobro tarif. Rekao, dobro, pazi, za ono što mi ti pružaš, to i nije mnogo, Caki, ali mislim, kako, prošle nedelje si mi uzela ravno 100 marona, sad 103 marona. Kad ona meni, kad... Pa komšija Raćo, ja sam pratila trendove. Ja sam unapredila svoj posao. Sada sa mnom uz seks dobijate i mali rokovnik za aktualnu kalendarsku godinu i mali privezak za ključeve. Pa kad se nisam Popo, Pope, de, definitivno sam utvrdio da me moja vida stvarno vara s onim skotom. Boga mi, ja živce za to više ne nemam, burazeru, i ja ću njega da eliminišem. Moraš. Sroka ću ga, naravno, pod uslovom, ako si mi doneo ono što smo rekli. Ono sam ti kako nisam donosan, evo ga. Jel skup? Pa, kako je precizan, Boga mi, nije mnogo skup. A koliko je precizan? Precizan je gađa na 200 metara tačno. Pogađa na 200 metara? Pogađa, Boga. A to me i baš briga, pošto ja imam nameru ovog majmuna da skenjem odmah iza vrata, kako se pojavi. Ima da ga napunim. Vojko. Ti pizdalimo. Sad čekaj samo, Sića. Valjam Sići neki... Ajte. Krevet, neki antički. On je... starinar, pa voli ste te stare stvari. Sakri to, molim te. Sićo, jesi odlučio konačno ili kupuješ? Pa znaš kako. Proverio sam stvarno i 16. vijeka. Ali,
Kako da dam 700.000, skupo je. Kako da daš 700.000 za krevet iz 16. veka? Pa dobro, Sisićo, kako možeš to da kažeš? Uostalom, prijatelju, da znaš, mene je samo drvo koštalo 650.000. Šta sad ja sam to dobro 50.000? Pazi, drzala je do malo prije. Pa nemoj samo da me kažeš da stvarno pecaš, mislim. Evo, nešto se vati. A? Baš je zgodno vrijeme za pecanje. Pa sine, ti kažem, ja malo pa nemam vremena. Sad sam našao malo slobodno vrijeme. Pa ja znam da nemaš vremena, čovječ, obzirom da sam te prekjuče tražila i da te nije bilo. Mislim, gdje si bio? U Albaniji. U? Imali smo, sine, frku u stanu. Boža kaže, jebote, zašto dado smo pare za ovaj Pentium? Za računar, znaš? Vrisno štampač. Keva se umešala, probala da popravi, jebote, koliko ona umela. Keva, čupa kosu, kaže, ne znam ništa s ovim Windowsom. 98. Ja se razumem te brojke, jebote, ja malo ono, pičem neku igricu, ovo ono. Šta ćemo da radimo, kaže, Bože, moramo, kaže, do albanskog buvljaka. Tamo nisam znam. U Albaniju si išao na buvljak. Zorka, ti kažem, pa nisam imao pojma. Ima tako sam deviren buvljak. Što imaju ove procesore, šampana kola, ovo ono, sve što treba za kompjuter. Brak. Ja kupim jeftinu kartu preko ove agencije za čarter let. Kaj mi na aerodrom jeba, ti ja samo što ti se smrza. Mislim, ko sad? Drama, avion, samo u stripovima, ono, Rip Kirby-u i ono nešto iz 50-ih, ono, onaj Douglas, 4 motora. Rekao, sine, ako ne budu rupe na putu, ima burda. Pa nisam da se u taj avion. Bože, ja ladno, znaš ti, ja desa raznosi, bombone, pita na Božu, kafa, čaj? Bože kaže, da. Kaže, gospodine, kafa, čaj? On kaže, da. Ona vidi, mislim, Boža Lujka ode. Kad se javi ovaj pilot preko ozvučenja, kaže, dragi putnici, ja se izvinjam što vas sad malo budim, ovo ono, imam jednu malu informaciju za vas, crko nam jedan motor, pa ćemo 15 minuta kasnije da sletimo na tiranski aerodrom. Kad kroz 15 minuta ponovo, dragi putnici, ja imam još jednu lošiju vest, mislim, crko nam je i drugi motor, jebi ga, kaže, pa ćemo pola sata kasnije da sletimo u Albaniju. Da li je moguće, čoče, dva već otkazaša se? Ma to nije ništa, sine. 5 minuta nije prošlo. 5 minuta, taman Boža se ispovraćao malu kesu. Kad jebote, ovaj, izlazi sad više, ne pričao preko mikrofona, izišao među putnike pilot i kaže, dragi putnici, mislim, crko nam je i treći motor, pa ćemo kasniti 2 sata u Tiranu. I Boža zove stvrdesu i kaže, gospođice, mislim, šta je, bre, ovo je skandal. Pa kaže, jebote, ako nam bude crko i četvrti motor, pa šta je, kaže, ovo, ali ćemo mi, onda znači, celu noć da provedemo u vazduhu leteći. Pa, kao? Evo, trzo. I, jabani, dobar dan. Dobar dan, Slavojka. Radite, bre, to. Džogira. Džogirate, pojaš. Mora da stanem u formu, gledane. Treba mi za radovi. Je gotova žetva? Nismo ni počinjali. Kako, bre, niste počinjali, pa ste sejali u proleće nešto? Jok, bre. Niste ni za... Ma ne očekujemo ništa. Čekaj, bre, ste vi nešto uopšte bacali u zemlju ovog proleća? O, pa bacali smo. Šta ste bacili? Pa pokojnog vazu smo bacili u zemlju. Pokojnog vazu? Da, pa na saranu kad je bilo. Nisam ja uopšte došao zbog toga. Došao sam da vas pitam, jeste se uspogovala mnogo? Lička. Došao sam da vas pitam, kad će mi vrnete onaj dug? Što se duga tiče, jabane, to nismo zaboravili. Niste zaboravili? Ja, redovno vraćam moji dugovi. Do duše malo se odužilo. Odužilo. Ali rekla sam i prošli put. Dok se moj stric Draganče ne vrne iz Čikagu, ja ne mogu da vrnem dug. Odakle se vrne? Čikagu, Illinois, USA. Ma dobro, bre, to pričate već 6 meseci, pa kad će taj konačno da dođe? Pa kako da dođe? Pa čeka čovjek da mu ja pošaljem pare za avionsku kartu. Oh.